Poštovani gledalci Arene Sport, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Dok vi gledate ovu emisiju, Evropsko prvenstvo za rukometaše već je počelo u Mađarskoj i na njemu učestvuje reprezentacija Srbije, ali u njenom sastavu nema najboljeg evropskog rukometaša za 2019. godinu Petra Nenadića. Zbog povrede morao je da se zahvali na pozivu selektoru Toniju Đeroni, on je trenutno u Beogradu i mi naravno koristimo ovu priliku da ga posetimo, da vidimo kako teče oporavak, kada će se vratiti na teren i da li ima nade da ga u reprezentativnom dresu gledamo možda već sledeće godine. Zato ostanite uz nas, u narednih nešto manje od pola sata sledi zanimljiva priča sa Petrom Nenadićem. Dobar dan, Petre. Dobar dan, poštovanje. Nadam se da me ne čekaš dugo. Ne, par minuta. Pa dobro, tu si, ne pada sneg. Sakrio si se. To je važno. Kako si? Dobro, nije loše. Povreda? Dobro, guramo, sanirana. Polako spakujemo se i kao i uvek vraćanje u klub i nove obaveze. Već sutra ideš za Mađarsku? Već sutra za Mađarsku, četvrtak kreću treninzi, kreće što ja uvek kažem, cirkus. Hoće biti vremena da pogledaš uživo utakmice reprezentacije? Pa hoće, po ovom već planu i programu što sam dobio, mislim da već u subotu ću da idem da gledam sa Hrvatskom utakmicu. Kakva su očekivanja od reprezentacije Srbije? Pa juče sam slušao izjavu Tonija i jako mi je žao što se ovo dešava sve tamo, da imaju, ne znam, 10-12 pozitivnih momaka i mislim da više nema očekivanja, jer nije nezahvalno, znači to, čuo sam s njim i pre nove godine i vidim da su svi bili pozitivni i onako imali razloga za tu neku pozitivu i neko veliko samopouzdanje, međutim ovo sad kako sam video da oni od 2. januara nisu odradili ni jedan jedini trening zajedno, da je non stop neko izlazio, što bi rekli, pozitivan, a to je u sportu apsolutno normalno, jer da kažem, svuda je tako, svi delimo istu svačionicu, non stop je kontakt, tako da, nažalost, te stvari se dešavaju i dešavat će se dogodi ova situacija, ali ne znam ni u kom će sastavu druge ekipe biti, tako da sve je apsolutno nezahvalno prognozirati, jedno nerealno i nezahvalno evropsko takmičenje će se sad održati po svemu ovome što se dešava. Pominjalo se da bi, odnosno uglavnom su pominjali treneri, da je možda bolje da se otkaže ovo takmičenje nego da se igra na ovaj način. Ne, apsolutno je bolje da se otkaže, jer nije tu samo takmičenje, tu je zdravlje igrača. To je ono što apsolutno niko ne vodi računa. Nekim igračima je ovo i treće veliko takmičenje u godinu dana, pored napornih sezona, plus sad smanjivanje karantina i svega toga, gde sigurno doktori neće dozvoljavati igračima da stanu na teren dok ne pređu sve medicinske preglede. Tako da ovo više nije igra, ovo igra sa nečim zdravljem, sa karijerom. Ne znam kako će se ovo držati, samo se nadam da će biti što manje povređenih igrača na ovom Evropskom. Hajmo da automobile da nastavimo u topnoj atmosferi. Petre, evo nas u kolima, nastavljamo priču, kao što smo rekli. Hajde da se vratimo skroz na neki tvoj početak, jer postoji ova dilema da ćeš se uopšte baviti rukometom s obzirom na to da je otac bio i rukometar Zvezde i reprezentativac? Pa nije postojala velika dilema, em što su i otac i stric igrali rukomet, em što sam ja odrastao u kraju čuvenom braće Jerkoviću, tu je nekako u tom delu, u tom kraju je bio samo, da kažem, košarka i rukomet, a u tom nekom delu zgrada gde sam ja živeo, svi su išli na rukomet i čak je trener Mihajlo Bradović bio, živeo u našoj zgradi i svi smo išli u istu školu i tako da tu nije bilo nešto nekog preteranog izbora i tako je i krenulo, mislim, u četvrtom razredu sam krenuo na rukomet, pre toga stvarno ništa nisam ni trenirao, onako, em familijarno, em društvo je povuklo, smo jedan drugog i tako je krenulo i zavrtelo se sve, otprilike.
davnih 90-ih. Odmah si otišao u Crvenu zvezdu i prošao sa njene selekcije. Da, taj klub je bio na početku kao neki mali ogranak Crvene zvezde zbog škola, zbog daljine i svega toga. Posle toga se, da kažem, fuzionisao sa Crvenom zvezdom. I prošao sam, posle sam otišao kod trenera, pošto sam ja, tad nije bilo 86. generacije, ja sam bio sve vreme, da kažem, neki početaka sa 84. generacijom i 85. I ovaj, posle kad smo se priključili Zvezdi se je i moja generacija 86. i imao sam, da kažem, stvarno jednu veliku, veliku sreću da sam naišao na jednog pravog prvo čoveka, pedagoga, posle toga i trenera Atu Živkovića, s kojim sam radio dugi niz godina i da kažem, ja sam nekako u karijeri preskočio taj juniorski deo selekcija, već sam direktno maltene iz kadeta prešao u prvi tim Zvezde. Jel pamtiš prvi meč za prvi tim? Kako ne pamti, to se ne zaboravlja. Prvi meč je bilo, tada smo još bili zajednička država, Srbija i Crna Gora se zvala, tad sam debitovao, mislim da sam imao nekih 16,5 godina za prvi tim Zvezde, na Cetinju sam debitovao i znam da je posle utakmice mama i tata nisu ni pitali ni kako sam igrao, ni kako je bilo, nego samo da sam živ i zdrav, jer su se gore uglavnom na Cetinju dobijale velike batine. Evo ja te pitam, kako si igrao? Ne sjećam se, znam samo da je... Je li Zvezda pobedila? Ne, tu smo izgubili utakmicu, to je bila neka utakmica pred početak play-offa i relativno je tada se odmarala. Rezultatski nije bila važna? Da, uglavnom je... Mislim da su tada čak i zadnja dva kola smo mi, da kažemo, tada u to vreme klinci igrali da u tom trenutku za Zvezdu nebitnu utakmicu, jer smo već bili prvi pred play-off. Sa Zvezdom si bio i prvak zemlje i osvajač kupa. Je li ta utakmica sa pivovarnom Laško ili Celje bila onako neka odskočna daska za tvoj dalji put? Pa jeste, jer jeste sigurno. U jednom trenutku kad je počinjala sezona, ja nisam bio sa njima, jer sam bio na kadetskom evropskom prvenstvu u Beogradu. I osvojili ste to? Da, to smo osvojili 2004. I posle toga sam se odmah priključio prvom timu Zvezde, bili smo na turniru u Doboju i onda je tu nastala neka, da kažem, neki haos u tom trenutku u klubu, gde je dosta igrača pred početak sezone napustilo klub i ostalo je sa par starih nas, par mlađih i nekako se, da kažem, sve se otvorilo u tom trenutku i verovatno da je ta godina jedna od mojih najlepših godina u tom smislu iskustva, igranja, da neko sa 17 godina dobije priliku da 18 nepunih da igra Ligu šampiona po 60 minute i domaće prvenstvo koje je bilo nerealno jako u tom trenutku je bilo stvarno jedan veliki, veliki plus u moje karijere. Taj slovenički tim, da kažemo, je bio branilac trofeje u Ligi šampiona i jedna od dve pobjede Zvezde u grupi baš protiv tog tima. Kako se dogodilo da iz Crvene zvezde odeš na krajnji jug Španije? U jedan tim koji nije tako zvučnog imena. Da, dogodilo se tako što smo sljedeće godine opet je bila, ostalo je tih nas od te sezone mlađih, došlo je još par momaka i taj početak sezone je bio nikad, ja mislim, nikad lošiji za Zvezdu i onda je dolaskom, nažalost, taj trener je preminulo skoro i ja ga jako volim i ostao mi u neizbrisivom sećanju Vuk Roganović. Je napravio neku nerealnu hemiju u ekipi sa tim nekim kvalitetom koji smo imali. Smo, da kažem, od posljednjeg mesta na tabeli došli da nekako uđemo u play-off i onda se u play-offu sve otvorilo da smo došli na kraju do titule i onda je tada u tom trenutku Valero Rivera imao svoju menadžersku agenciju, zvao me, bio je par puta u Beogradu, gledao utakmice i onako sve se nekako spontano dešavalo da uvek kad si na nekom vrhu i kad misliš da si, ne znam ja, sve mogući i da sve može, se desi neki trenutak u karijeri neplaniran gde sam pokitao prednje ukrštene ligamente, gde me taj moj proces sazrevanja i moj proces se, da kažem, odugovlačio s tom povredom, gde sam operisao koleno, posle toga mi je trebao klub gde ću da idem da igram.
taj klub je bio Algeciras, u dogovoru sa Valerom mi smo potpisali ugovor sa Algecirasom gdje će meni biti potrebno da se vratim posle te povrede, što je najvažnije, nije važnije u kom klubu ćeš igrati nego da igraš. Tako da sam otišao na jug Španije i posle 3 mjeseca sam već potpisao bio za Barsu. Upoznan sam pregršt ljudi dole i je li puno bilo naših ljudi koji su da puno mi je pomogao Zoran Savić. Pogotovo kad sam drugi put povredio prednje ukoštene 20 dana pred kraj sezone, on mi je stvarno puno pomogao i vodio me po doktorima i onako psihički me podržavao. I si ga znao od ranije? Ne, mislim on je u tom trenutku bio sportski direktor košarkaškog kluba Barcelone i znali smo se, ja sam mu prišao naravno kad sam došao u Barsu, upoznao se jedan veliki gospodin i u tom trenutku, kažem, mi je dosta značio i on i tada je u Barceloneti igrao vaterpolista naš Petar Trbojević. Njih dvojica su onako kao stariji u tom trenutku od mene. Mi stvarno puno pomogli i našli mi se u tim nekim situacijama gdje karijera može da ode na ovu i na onu stranu. Ali dobro, posle kad sam otišao iz Barse zbog druge povrede kolena, sam ja već imao ugovor, da ako mi se ponovo desi da se ugovor raskida, sam potpisao za Segedin, operisao se u Novom Sadu kod profesora Milankova i taj period, proces od nekih 11 mjeseci bez rukometa je bio onako baš napet i težak i iskustvo još jedno veliko, gdje sam imao stvarno veliku sreću da sam kraj sebe imao jednog Vanju Bankovića koji je već 15 godina kondicioni trener od bojkaške reprezentacije Srbije i da sam s njim bukvalno 10 mjeseci živeo, on mi je bio i mama i tata i brat i devojka, on mi je bio sve u tih 11 mjeseci, 10. Te dve godine turbulentne u Segedinu? Pa turbulentne, da, u smislu ja prvih godinu dana nisam igrao zbog kolena. Druga godina je krenula prva ekonomska kriza ona u svetu. Upali su i klub je sam po sebi upao u tom trenutku u krizu. Tako da maltene nisam se ja tu nešto preterano naigrao rukometa, više sam imao tu da kažem sreću nesreći da se povredio, ali da sam imao gde i s kim da se oporavljam. I onda na kraju sezone, iako smo mi svi stranci imali ugovore još godinu dana, nama su rekli da jednostavno ne mogu da ispune naše ugovore, da mi moramo da tražimo novu sredinu. I ja kažem i dalje, napominjem, tu je presudnu ulogu odigrao moj otac, da sam ja dobio ponudu iz jednog stvarno relativno malog kluba u Danskoj, gde sam... Holstebro. Da, tako. Team Twist Holstebro. To je jedno malo, varošica jedna mala, gde nema, ja mislim, 10.000 ljudi, gde svi žive za taj rukomet, gde je hala tipa 3.000 ljudi. Ali mene otac nam govorio da idem tamo da, jer je to zemlja rukometa, da se naučim disciplini, da se naučim još više radu, da naučim još jedan način života gdje sam bio kompletno sam. I mislim da mi je to bio pun pogodak u karijeri u tom smislu, jer sam se isključio od, ja to uvijek napominjem, od balkanske čaršije, gdje sam se isključio od svega, da sam se posvetio samo rukometu i gdje sam stekao neki mir, jer to uvijek pričam tu anegdotu. Posle nekih tipa 2-3 mjeseca treniranja, nešto sam se iznervirao na treningu, uzeo loptu i šutno je na vrh hale. I onako je trener sav uzrujan, išao za mnom s pištaljkom i stani Petar, stani. Ja sam rekao, šta je bilo, kaže on, here no stress, stress at your home. Tako da... Da, to mi je jedna anegdota koja mi je ostala i dan danas u sećanju. Stres čuva iza kuće. Tako je. Stigo je poziv iz Poljske. Da, stigo je, tu sam se stvarno, mogu da kažem, dugo sam se lomio, imao sam opciju da ostanem još 2 godine u Danskoj. U istom klubu, jer je meni bilo toliko lepo gore i toliko sam bio lepo prihvaćen. I onda je za Vislu mi baš bilo potrebno vremena da se odlučim da odem. I na kraju, pošto je Danac bio trener u Visli, na kraju mi je i to prelomilo. U smislu, nastavit ću isti sistem rukometa, samo ću igrati malo i Evrope. Španija, Mađarska, Danska, Poljska i Nemačka, kao peta zemlja. Berlin, tvoja naredna destinacija. Te prve sezone
početak mi je bio super, onda kao i svaki početak uvijek ima neki pad. Ovaj, sam imao jedan pad u novembru, decembru, da sam, da kažem, imao jednu jako nezgodnu situaciju, jako sam bio vezan za kondicionalnog trenera koji je nažalost preminuo, Srđan Sarić, koji me oporavljao od prvih prednjih ukrštenih. To je mene tako nekako izbacilo iz ritma bilo tih par mjeseci, da je meni Bob Henning u tom trenutku, sećam se, zadnja utakmica protiv Gummersbacha smo izgubili 28. decembra, gdje on ušao u slačionicu onako nervozan i rekao nama šestorici, vi na kraju sezone možete da idete, neću da računam više da vas, bla bla bla. Sećam se, došli smo za Božić kući, za Božić smo se vratili da počne opet trening, ovaj trening kamp, i Dagur je došao kod mene i rekao mi je, imaju neke novine u ruci, imaš dve opcije, ja tebe mnogo volim, ali imaš dve opcije. Sad da radiš i da slušaš sve što ti budem rekao i da budeš ono što trebaš da budeš, ili da se sve to zaboraviš, okreneš se, vratiš se u svoj Beograd i piješ kafu. Dođi, nemoj sada da treniraš, dođi sutra ujutru, reci mi šta si odlučio. I ja sam došao sutra ujutru i rekao sam mu, idemo kao što smo se dogovorili, teramo naše. I bila jedna neverovatna sezona za sve nas, i za Berlin, i za mene, i osvojili EHF kup, da, i izgubili smo finale kupa Nemačke, ali smo imali jednu fenomenalnu sezonu, jedna hemija se stvorila, drugarstvo, i svake godine je nekako bilo sve bolje i bolje u Berlinu. U Nemačkoj si bio najbolji strelac lige. Bio sam najbolji strelac lige. Da ti leđa otpadno, veruj mi. Nemačka, ko je to rekao, Darko Stanić, kako je nazvao nemačko prvenstvo? Dugotrajno evropsko prvenstvo. Jedno beskonačno evropsko prvenstvo, da. Pa jeste, tako je. Ja i dalje dan danas govorim igračima koji stvarno imaju mogućnost da odu u Nemačku, da odu u Nemačku, jer to treba doživjeti. To je stvarno nerealno prvenstvo. Prvo zato što ima svaka utakmica je, ne znaš do zadnjeg minuta da li ćeš pobediti ili izgubiti. Drugo što je svaka utakmica NBA spektakl, da je to jedan nevjerovatan doživljaj, da ja uvek u svakoj ekipi imaš na sebe minimum 2-3 vrhunska igrača. Iz Berlina si se vratio u Mađarsku, sada si dalje tu, reč je o Vespremu. Dva puta si sa Vespremom bio učesnik Final Foura Lige šampiona, jednom stigao do finala, jednom zaustavljen u polufinalu. Kakve su ambicije za ovu sezonu? Je li ima Vesprem tim? Pa, ambicije za ovu sezonu su da vratimo titulu koju smo izgubili prošle godine, i da je, da kažem, bilo dosta rezova u igračkom smislu i trenerskom, i da je sad... Je li podmlađena ekipa? Pa nije podmlađena, ali je dosta promenjena ekipa. Trener je promenjen, što je meni... U stvari nije mi drago, ali mi je drago jer je naš čovjek i naš bivši igrač Momir Ilić postao prvi trener, jer je to i ne samo za njega, nego i za ceo srpski rukomet je jedna velika stvar da jedan naš čovjek dobije priliku da vodi tako veliku ekipu i da bude na evropskoj sceni. Čak i da ne osvojiš, a želim ti da osvojiš Ligu šampiona, porodica Nenadić ima trofej Lige šampiona. Ima. Brat je osvojio sa Flensburgom 2014. u čuvenom i polufinalu i finalu, tako da imam porodica Nedić, ima dva trofeja i moja supruga je osvojila sa Vakif Bankom, tako da šta je tu je, ako kažem, ako nije suđeno, ima ko je osvojio. Pomenuo si suprugu, naravno, htio sam da se dotaknem od toga, gledaoci sigurno znaju, Jelena Nikolić, bivša odbojkašica, reprezentativka, kapiten reprezentacije Srbije. Pomenuli smo tvoj put i tvoju karijeru. Kako je uopšte moguće održavati vezu, brak, na daljinu? Vi niste živjeli zajedno dok ona nije završila karijeru? Pa do 2000, posle Rija je ona završila karijeru i posle Rija smo se preselili svi u Mađarsku da živimo. Svakako da ništa nije lako, ali opet kažem, ako je dvoje ljudi normalnih, tolerantnih i na istoj talasnoj dužini, sve je moguće, tako da
da me pitaš sad kako je sve, kako smo mi uspeli sve to da održimo i da se držimo i da sad imamo divno dete i da živimo zajedno, ne znam šta bi ti rekao, iskreno ti kažem. Nemam ideju, eto. To divno dete je rođeno dok si ti bio sa reprezentacijom. Jeste, Aleksa je rođen 14. januara, ja sam taj dan igrao sa Belorusima utakmicu na svjetskom prvenstvu u Saragosi. Nisam bio tu kad se Jelena porađala, ja sam Aleksu bio tek posle 10 dana pošto se rodio. A na sve to nisam bio ni na prvih 5 njegovih rođendana, uvek sam bio sa reprezentacijom, tako da... Sve je to život profesionalnog sportiste. Sve je to život profesionalnog sportiste i tako je kako je. Jel on pokazuje neke afinitete prema sportu? Pa, pokazuje. Nemoguće da ne pokazuje. Trenutno ga svi sportovi zanimaju. Na koji će se sport opredeliti ne znam, niti kao što ni moji roditelji, ni Jeleni, ni roditelji nisu uticali na nas. Tako da neću ni ja nekako da utičem na koji će sport igrati, da ću ga usmeriti, posavjetovati, apsolutno da. Ali da utičem na njegov izbor, neću. Živite u Budimpešti, on pohađa srpsku školu, je li tako? Da, pohađa srpsku školu Nikola Tesla, koja je jedna super organizovana škola, divna škola. To nije samo i škola, to je i vrtić i gimnazija, gde ima dosta naše dece, dosta naših sportista je tamo koji žive i rade, čije deci idu u školu, tako da, da kažem, tu smo našli neki mir, tu nam je fino, lepo. Blizu nam je i Beograd, blizu su nam i brati i roditelji i prijatelji, tako da za sad je, što bi rekli, da ne kvarim. Po okončanju karijere, ali vidiš sebe u Budimpešti ili u Beogradu? Pa ne znam, iskreno da ti kažem, ima tu mnogo stvari za i, protiv, i za i protiv, tako da kako se bude, nekako sam, skoro sam pričao i sa nekim ljudima i moji uglavnom prijatelji su i van sporta, ovaj, trenutno ti je sve dostupno i u 21. vek je, nije to kao ranije da ću sada jurim gde ću, šta ću, nekako polako kako mi život bude nametao, tako ću i raditi. Počeli smo pričom o reprezentaciji tamo ispred zgrade, hajde da završimo. Je li ima mesta za Petra Nenadića, ili ti želiš da budeš deo reprezentacije u narednom ciklusu kada prođe povreda i ne znam, za sledeću? O tome ne znam, o tome treba da sednem sa Tonijem, da Đeronom da razgovaram. Rekao sam i na početku da je sve ovako, ceo ovaj trenutni ovaj moment sportski za bilo kog sportistu nije dobar, u smislu mnogo je utakmica sa ovom pandemijom, s povredama i sa svim što je trenutno u sportu. A da li ću igrati dalje ili neću, ne znam. Ne želim da uzimam mesto nekim mogućim klincima koji će mogu da igraju narednih 7-8 godina, da bi ja odigrao godinu dana. To se sigurno neću dozvoliti. Da si sada zdrav, bio reprezentativ. Da sam sada zdrav, da, rekao sam Toniju da sam sada zdrav, da ću sigurno doći i da ću sigurno, naravno, učestvovati na evropskom, ali trenutno je povreda se desila u najgore mogućem trenutku i za mene i za Tonija. Ali mislim, šta je tu je, tako je kako je. Razmišljam, vidjet ćemo kad prođe sve ovo evropsko, kad bude sljedeće okupljanje, kad se budem čuo sa njim, šta i kako on razmišlja, kako ja razmišljam, i zajedno ćemo donijeti odluku o mom daljem igranju. Njega poznaješ od ranije, je li dobar potez to što je on selektor reprezentacije? Da, apsolutno dobar potez, jedan vrhunski trener, vrhunski čovjek. I ja sam rekao, skoro, mislim, krajem decembra sam dao jedan intervju, mislim da je bio za B92, da sam rekao šta god da se desi i na ovom evropskom i na sljedećem svjetskom, ne želim samo da bude opet januar, februar, mjesec pljuvanja po rukometu. Želim samo da ostane mir i da se ostavi Toni na miru, da radi svoj posao, jer sigurno da svakom je potrebno vreme, svakom je potreban kontinuitet, a on je čovjek koji zna šta radi i siguran sam da ću u jednom trenutku doći do nekog rezultata. Kada sada postavljaš neku listu svojih uspeha, gde se nalazi 2012. i Evropsko prvenstvo sa Srbijom, srebrna medalja ovdje u Beogradu? Pa mislim, to je najveći uspeh naš u zadnjih 20 godina, bez dileme.
da je možda moglo da bude još nekih, ja verujem da je moglo i siguran sam da je moglo da bude barem nekih polufinala ili četvrtfinala, u to sam siguran da je moglo. Nije urađeno to što je urađeno, ali to nije na meni. Ja sam rekao sebi da s moje strane ja ne želim više da se ni sa kim raspravljam, ni sa kim prepirem. Rezultati govore o svima, tako da to je to što bi rekao, što bi imam da kažem. Petre, hvala ti puno. Želim ti puno sreće u nastavku karijere u klubskoj, na klubskom nivou, a eto, vidjet ćemo za reprezentaciju, bit će prilike da i o tome govorimo. Želim ti srećan put u Mađarsku i eto, da bar tamo pružiš podršku našim reprezentativcima. Hvala vama na pozivu. Na evropskom prvenstvu. Hvala vama na pozivu i vidimo se, nadam se, uskoro. Čuli ste šta je imao da kaže najbolji rukometaš Evrope za 2019. godinu i reprezentativac Srbije Petar Jankovic. Propušta veliko takmičenje zbog povrede, ali eto, nadamo se da bi mogao za nacionalni tim da zaigra već na prvom narednom velikom takmičenju. Hvala vam što ste bili uz nas i ovog puta. Pratite naravno i dalje Teme do Arene i generalno Arenu Sport. Obećavam vam da ćemo zanimljive sagovornike imati i u nastavku našeg serijala. Ostanite uz Arenu.